I onda se dugo vremena smatralo, znači na zapadu, da je meditacija nešto što nije aktivno, nešto što uvodi ljude u letargiju i... Jedna od predrasuda, istina. Tako je. I to je s jedne strane bilo okej, dok se nije pojavio Maharishi Mahesh Yogi i dao drugačije tehnike koje u stvari zapadnog čovjeka čine izrazito dinamičnim sa ovom tehnikom, ali mu omogućavaju da ima te korake odmora i aktivnosti, jer vi ako ne spavate noću, a hoćete budete aktivni svaki dan, vrlo brzo će vam propasti telo i vi se nećete osjećati dobro, znači morate da spavate. A ako želite da budete dinamičniji u ovoj današnjoj aktivnosti, onda morate imate dublju tehniku. Istraživanja su pokazala da TM se postiže duplo dublji odmor za 20 minuta nego što je to moguće postići u stanju najdubljeg sna tokom noći. Novi podcast i novi gost, Dejan Berbatović, učitelj transcendentalne meditacije. Dugo sam ga čekala da stigne iz Indije i da bude moj gost i za početak hvala što ste se odazvali pozivu i što ćemo, nadam se, na pravi način objasniti sve ono čime se vi već dugi niz godina bavite. Hvala na pozivu. Raspoložen sam za razgovor. Drago mi je. Ajde ovako, kako biste nama, laicima, objasnili šta je to transcendentalna meditacija, šta ona obuhvata i šta ona predstavlja? Transcendentalna meditacija je jedna tehnika koja dolazi iz Veda. Šta su Vede? Sam prevod ili direktan prevod bi bio znanje. Kakvo znanje? Čisto znanje. Šta znači čisto znanje? Čisto znanje, Vede sustav univerzuma, eto. To sad može ljudima da zvuči vrlo apstraktno, ali današnji svet je još uvijek baziran na paradigmi da je materija primarna, a svest da je sekundarna. Na svu sreću zadnjih 20-30 godina i zbog telefona i zbog svega ovog što se odvija, veštačke inteligencije i tako dalje, dolaze ljudi polako, odnosno dolazim polako u svest da je svest primarna, a materija je sekundarna. Znači sve što vidimo je sazdano od svesti. Transcendentalna meditacija je jedna jednostavna tehnika koja omogućava da mi u stvari iskusimo finije nivoje naše misaone aktivnosti. Istražujući te finije nivoje misaone aktivnosti, mi idemo sve dublje i dublje unutar nas dok ne dođemo do izvora misli. A izvor misli unutar nas je čista svest. Fizika to zove transcendentalno, odnosno jedinstveno polje. Mi ga zovemo transcendentalno polje. Religija će reći da je to Bog, filozofija će reći da je to bitak. Kako god hoćete da nazovete to polje, ono je poznato u istoriji, pitanje je samo koji je način da ga mi kontaktiramo. Pa TM tehnika je najjednostavniji način, jer može dete od 5 godina to da nauči, čovjek od 105 godina, i to je prilika da čovjek iskusi finije nivoje svoje svesnosti. A kad to doživljava, kad smiruje svoju mentalnu aktivnost, a istraženja pokazuju da čovjek dnevno ima između 60 i 70 hiljada misli, i to je jedan veliki haos u glavi, jedna velika pobuđenost, ali kad on počne da istražuje finije nivoje svojih misli, onda dolazi do smirenja mentalne aktivnosti. A kad se smiri mentalna aktivnost, onda se smiri fizička aktivnost i onda telo počne da oslobađa nečistoće. I u stvari, kroz ovaj jednostavan proces mi se čistimo ne samo na mentalnom nivou, ne na nivou nervnog sistema, nego čistimo celokupnu fiziologiju. Rekli ste da je to vrlo jednostavna tehnika. Jeste. Da li možete da nam je objasnite šta ona podrazumeva? Ona podrazumeva korišćenje zvuka, odnosno korišćenje vibracije, jer rekao sam, sve u prirodi je svest, a svest se manifestuje na različite načine, pa jedan od načina manifestacije svesti jeste i zvuk. Tako piše, jel tako, i u hrišćanskim verskim spisima, znači prvo beše reč, jel tako? A šta reč u sebi sadrži? Sadrži značenje i sadrži zvuk. Tako da mi ovdje u stvari koristimo zvuk i taj zvuk je specifična frekvencija koja odgovara svakom telesno-konstitucijskom tipu, odnosno grupama telesno-konstitucijskih tipova, jer nemamo 8 milijardi zvukova, pa da svaki čovjek ima svoju posebnu, ali postoje određene klasifikacije koje u stvari omogućavaju da se naš nervni sistem smiri, odnosno da naš duh ne bude uhvaćen u neki sadržaj, nego na osnovu te frekvencije ili tog finog zvuka da transcendira, da prekorači. Ne da padne u neki trans, nego da iskusi najfinije nivoje svesnosti. I onda u jednom momentu kad stvarno transcendiramo, onda smo ušli u čistu svest, a to je čisto svedočenje. I onda mi smo izvan misaonog procesa, ali smo svedoci svega što se događa. Za većinu ljudi to je vrlo apstraktno i komplikovano, ali kad dobiju to iskustvo, onda znaju šta je.
dali ste mi sad bar 10 tema. Znači, malo ćemo da... Ova emisija je kratka za ono što možemo da otvorimo. Tako je. Malo ćemo da odstupimo od nekih pitanja koja sam planirala, jer uvek slušam gosta i želim da se na to nadovežem. Hajde ovako. Dakle, rekli ste da je to tehnika, odnosno vežba koja svako može da uradi. Koliko puta dnevno je potrebno da mi ulazimo u ta neka... 2 puta dnevno po 20 minuta je dovoljno za zapadnog čoveka. 2 puta po 20 Tako minuta. Je. To je dovoljno da mi dobijemo jednu vrstu ili jednu dubinu odmora koja će omogućiti da mi izbacimo nakupljene nečistoće iz tela, odnosno one stresove koje smo pokupili možda u toku dana zbog naše aktivnosti ili izloženosti stresu koji je sve prisutan. A ona druga meditacija nam obično dođe da čistimo neke dublje ukorenjene stresove koji su unutar nas još dok smo u majčinom stomaku. Znate da kad se kaže nemojte sekirati trudnicu nikada, zato što se sve informacije i sav taj stres u stvari prenosi na bebu. Tako da mi faktički skupljamo te stresove pa još dok se nismo ni rodili faktički. Dakle, 2 puta dnevno po 20 minuta. Da li je potrebno da za to vreme se ponavljaju neke mantre ili je potrebno da vi budete u stanju mira? Šta je potrebno? Ovu meditaciju možete raditi u avionu, ja sad kad se vraćam iz Indije meditirao sam u avionu, znači nije neophodno da ste potpuno izolovani. Objasnite mi kako to izgleda. Sednete, udobno zatvorite oči, imate taj zvuk, pomislite ga i pažnja, pošto taj zvuk nema značenja, ta reč. Ona se na sanskritu zove mantra, ljudi se sprdaju sa tom reči, mantraš ovo, mantraš ono, ne shvaćajući dubinu te reči. Mantra u prevodu znači zvučna frekvencija i svaka reč ima svoju frekvenciju. Mantre koje se koriste u temu nemaju značenje, nego se koriste na jako finom nivou vibracije. Jer kad bi bilo značenje, onda bi se mi bavili tim značenjem. Drugim rečima, kad ja vama kažem šolja, vi odmah sklopite u vašem mentalnom prostoru kako to izgleda u suštini, šta je šolja i da se tu može sipati neka tečnost i tako. Ali kad dobijete zvuk, vi ne možete da ga oblikujete u određenu reč. I to u stvari omogućava našem duhu da ne bude uhvaćen u sadržaj, odnosno u formu, nego da mi transcendiramo. Koji su to zvuci, koje su to reči? To će ljudi saznat kad dođu, svoj zvuk će saznat na temu, a kad dođu da nauče, kad postanete učitelj teme, onda ćete saznati koje su to reči. Dobro, okej. Evo sad da uzmemo primer, ja želim da meditiram, da li je moguće da ja to pronađem negde i na internetu? Naravno da možete naći. Ja sam videla jako puno sadržaja gde se nudi neka vrsta teksta koji se izgovara ili to neko neka frekvencija se proizvodi, ajde da to tako kažemo, koja može da pomogne da se čovek opusti i da nekako smiri tu tenziju koju je nakupio tokom dana. Da. Reč Om, Aum, ili kako su ga hrišćani pretabačili u Amin, to vam je osnovni primordijalni zvuk, prazvuk. I to ne znači da je on dobar za sve. Zato što takve mantre koriste monasi ili ljudi koji su odvojeni od sveta. Zvuci koji se koriste u temu su prilagođeni ljudima koji su u dinamičnoj aktivnosti, koji nemaju vremena da se bave samo sobom, nego imaju obaveze da se bave svojom porodicom. Znači, sa određenim poslovima i sa određenim aktivnostima u svetu. A možemo se složiti da je to sigurno 99% ljudi koji danas funkcionišu u svetu, a 1% su monasi. Tako da Aum mantra nije preporučljiva za svakog, jer može čoveka da odvuče u određeni svet gde on postaje malo neupotrebljiv za svakodnevni život. I onda se dugo vremena smatralo, znači na zapadu, da je meditacija nešto što nije aktivno, nešto što uvodi ljude u letargiju i... Jedna od predrasuda, istina. Tako je. I to je s jedne strane bilo okej, dok se nije pojavio Maharishi Mahesh Yogi i dao drugačije tehnike koje u stvari zapadnog čovjeka čine izrazito dinamičnim sa ovom tehnikom, ali mu omogućavaju da ima te korake odmora i aktivnosti, jer vi ako ne spavate noću, a hoćete budete aktivni svaki dan, vrlo brzo će vam propasti telo i vi se nećete osjećati dobro, znači morate da spavate. Ako želite da budete dinamičniji u ovoj današnjoj aktivnosti, onda morate imate dublju tehniku. Istraživanja su pokazala da TM se postiže duplo dublji odmor za 20 minuta nego što je to moguće postići u stanju najdubljeg sna tokom noći.
To nisam ja rekao, postoji 700 naučnih istraživanja na temu tema, ne postoji tehnika u svetu koja je više istraživana. Na Harvardu, Yale-u, na mnogim univerzitetima, znači, su potvrđene dobrobiti tema. Znači, taj duboki odmor, on u stvari omogućava da mi budemo jako dinamične aktivnosti. Ako nemamo duboki odmor, onda čovjek koji pogleda u telefon i gleda sat vremena informacije na telefonu, koja je većina beskorisna, napuni nervni sistem totalnim smećem i nema način kako da to očisti. I on misli odspavaći, bit će dobro. Onda većina ljudi ne može da zaspe ako je dugo na tim frekvencijama koje nisu životno podražavajuće. One su tako nameštene da baš nisu životno podražavajuće. I onda vi u stvari nemate dovoljno odmora, ne možete da revitalizujete organizam. I onda polako ulazite u probleme na različitim nivoima. Znači, može biti mentalno, pogledajte decu. Znači, slušao sam istraživanje englesko koje je rađeno 2 minuta na mobilnom telefonu kod dece, pravili su istraživanje. 2 minuta, 2 sata mozak ne može da se smiri. Pa vi vidite današnja deca čemu su izložena, s tim što će nevjerojatno utrenirati mozak dovoljno da mogu da opstaju sa takvim frekvencijama, ali to ne daje duboki unutrašnji mir, nego je stalno uhvaćen određen sadržaj. To je strahovita pobuđenost nervnog sistema. Znači, ako čovjek hoće da bude uspešan, ako hoće da u ovom svijetu funkcioniše na normalan način, a šta to znači? Ovo već nije normalno stanje u kom je živimo i bit će još nenormalnije, jer se sve više stvari ubrzavaju. Čovjek mora da ima tehniku ili tehnologiju kako da imate dobre korake odmora i aktivnosti da bi mogao da balansira. Jeste vi to sad učili kada ste bili u Indiji? Ne. Sad sam išao jednim drugim povodom, znači sada sam išao da čistim fiziologiju, znači jer ovaj način kojim se ja bavim, znači on podrazumeva i razvoj svesti i razvoj fiziologije. Iako je svest primarna i ona gradi našu fiziologiju. Ali generalno danas su ljudi više okrenuti da radi čiste fiziologiju, pa se zato pojavlja zdrava ishrana, joga, pa sad ovo, pa sad ono. Toga je prepun internet i to je okej. Na nekom nivou ljudi će to da negde usvoje nešto, pa će onda posle neko vremena shvatiti da to nije tako, pa će naći drugu varijantu i tako dalje i tako dalje. Ja sam bio na jednom posebnom tretmanu koji postoji na zapadu, samo je mnogo skuplji u tim klinikama, na jednom ajurvedskom tretmanu, pošto sam ja inače konsultant ajurvede i radim još neke druge ajurvedske tehnike osim tema. Ajurveda znači, aju znači život, veda znači znanje. To su drevne tehnike starih 1000 godina koje daju mogućnost ne da telo bude zdravo, nego da telo dovedete do prosvetljenja, do najvišeg stadijuma čistoće, jer nije dovoljno samo čistiti svest, vi morate da čistite i fiziologiju. Ako je fiziologija jako zaprljana, a čistite svest, onda dolazi do velikih turbulencija. Kod tog čišćenja svesti, turbulencije su fiziologije. Kako izgleda čišćenje fiziologije? Pa kao i bilo kojim drugim tretmanom. Ako uzmete neke stvari dobre za creva i tako možda vas potera da očistite debelo crevo i da završite u WC-u nekoliko dana u suštini dok se sve ne isprazni. A recimo u Pančakaram imate poseban tretman, znači snehana i virečana, to je nauljivanje tela, pijete gi, pročišćeni maslac, koji se kod nas koristio do pre jedno 50-60 godina, u Bosni se još uvijek koristi za ovoga maslo. Jeste, i to je potpuno ima drugačiji sadržaj, odnosno daje drugačije efekte nego maslac. A kako, to ja sam slušao jednog ajurvedskog doktora, čak i pokazivao, kad uzmete maslac, upalite sveću i kaplje, stavite maslac iznad sveće i puštate da kaplje, plamen se gasi, znači maslac gasi plamen sveće, a kad puštite gi da pada, plamen sveće se razgoreva. Zašto ovo govorim? Zato što je gi fantastična, pročišćeni maslac, fantastično sredstvo da vi u stvari razne stvari u telu očistite, između ostalog oči. U tim drevnim vedskim tekstima stoji da gi koji je star 100 godina slep može da progleda. Jako dobro za čišćenje očiju kad se... To rade ajurvedski stručnjaci, znači ljudi koji se bave time, pošto tu ima i nekih biljnih pripravaka u svemu tome. Ali generalno kad koristite gi, znači u ovom sistemu Pančakarme gde sam ja bio, dobijate određenu dozu tog ulja, pročišćenog maslaca i onda to vam počne da čistite slobodne radikale iz creva i sve i počne polako da pokreće ceo proces da izbaci sve ono što stoji u debelom crevu, a tu kod većine ljudi ima i po par kila nečistoća,
a debelo crevo i uopšte taj sistem, proces varenja i sve je glavni za naše zdravlje. Ako je slaba probavna vatra, mi smo bolesni. Znači, kod većine ljudi koji imaju slabu probavnu vatru, to može da izazove do nekog poremećaja. Zato što ne može da sprži sve nečistoće u telu i onda se to negde natalože. To se zove u ajurvedi ama ili lepljivi toksini. I to se kroz krvotok, kroz limfu negde skupi i onda vi imate problem s kolenom ili imate problem sa sinusima jer se tu nakupila ama i tako dalje i tako dalje. Širok je spektar problema koji mogu da nastanu. Ova tehnika prvo vam očisti creva, a onda uz različite masaže, parenja, znači panča znači 5 akcija, karma znači akcija, 5 akcija čišćenja tela različitih, znači tretmana, puno ih ima i mi smo svaki dan imali nekoliko sati različitih tretmana gde vam se fiziologija u stvari oporavlja od svega što ste nakupili. Znači, ja sam čitao jednu studiju, Amerikanci su je radili, da se izbaci sa jednim tretmanom od nekih 10 dana do 2 nedelje panča karma. Izbaci se 50 do 60% toksina iz tela, bilo u vidu ovih, što su zaprašivane biljke, pesticida, herbicida i tako dalje, što je utvrđeno da ni s nijednim drugim tretmanom ne može da se uradi. Vi ste pravi gost, s obzirom na to da sam ja imala karcinom debelog creva. Pre 12 godina. Znači, znam ljude koji su išli na panča karmu i to u nekim fazama baš koje nisu bile baš bezazlene, pa su ostali po 20 i nešto dana, 21 dan su ostali na panča karmi i posle toga se drastično popravilo stanje fiziologije, zato što kroz te tretmane dobija se mnogo bolja prohodnost i kiseonik kroz telo prodire ili se kreće mnogo bolje. A kiseonik je jedan od osnovnih problema stvaranja tumoroznih tkiva. Da, to sam čula, ali... I zakišeljenost organizma. Tako je, ali isto tako kažu da jedan od problema jeste i ta zarobljena energija. Dakle, ono što smo mi nakupili, u mom slučaju, to je bio stres koji sam ja doživjela na poslu i kada vi stalno vrtite u glavi isti film, isti scenario i nekako dovodite svoje telo u stanje konstantnog straha, anksioznosti, na kraju je to bio rezultat. Znate šta kaže zapadna medicina ili psihologija? Šta kaže? 80% bolesti psihosomatskog porekla. Da, naravno. Znači stres je glavni uzročnik bolesti, to ljudi treba da znaju. Ljudi misle to su nasledne bolesti i nešto. Nasledne su bolesti nisu ni 1% i u suštini neko može da ima nešto da naslednik nema to. Tako da to nije sigurno da će to tako da bude. Ali generalno, znači, stres je glavni uzročnik bolesti, loša ishrana, odnosno ishrana neadekvatno telesno-konstitucijskom tipu čovjeka koje pripada i loše navike. Znači, neodlazak, spavanje na vreme, nejedenje u vreme. Zašto je to važno raditi u vreme? Zato što su prirodni zakoni postavljeni od početka ove kreacije takvi kakvi su. I mi možemo da živimo u skladu s prirodnim zakonima, a možemo da živimo i kontra, jer imamo slobodnu volju. I ako mi se treba da ručamo u 12 sati, između 12 i 1, kad je idealno vreme da se obavi glavni obrok, naša slobodna volja, hoćemo to uraditi ili nećemo uraditi. A zašto je dobro uraditi u to vreme? Zato što je najjače sunce na nebu. Analogno tome najjača je probavna vatra u stomaku. Šta god da pojedete, da kažem, skoro 100% stvari će se svariti i telo će eliminisati šta treba. Ako jedete kasnije u 2, 3, dođete s posla u 4, sad ću ja jesti u 5, ručaću, probavna vatra više nije u stanju da očisti ceo probavni trakt. Odnosno da svari hranu. Tako da svari, da očisti iz želuca i iz treva sve što treba i onda faktički to se pretvara u lepljive toksine i onda to se polako skuplja. Neće to jedan dan, ali kad to radite mesecima, godinama, onda telo radi dok radi. Kako smo stariji, onda ono sve manje elastično i onda sve ide teže i teže.
Hajde ovako dakle, govorili smo o tome na koji način naša svest može da utiče na to kako ćemo živeti. Glavna stvar je da sa temom uklanjate stres. Tako je. U kojoj meri naše telo može da prati ono što svest proizvede, da stavim pod znake navoda, ali koliko mi smo uopšte sposobni da u takvoj situaciji slušamo neki glas intuicije i da pratimo i neke znake koje nam telo šalje. I da li je tačno da nama telo šalje znake i prije nego što ćemo se razboleti? Pa šta vi mislite? Prošli ste ozbiljno bolje. Jel vam telo slalo signale? Jeste. Pa naravno, telo šalje signale uvek. Da, nismo probuđeni, to je problem. Pa da, i možda vidimo, ali nećemo da vidimo. Evo ovako, znači, čovjek koristi 5 do 10% svog mentalnog potencijala. Ostalo je neiskorišćeno. Dublji delovi tih nivoa mi zovemo intuicija. To je to unutrašnje znanje ili čisto znanje. Svaki čovjek ima znanje o svemu. Samo što toga nije svestan, zato što intelekt predominira. Transcendentalna meditacija omogućava da mi transcendiramo misaoni procesi, da probudimo finije nivoje našeg znanja ili intuiciju. Sad, kad vi redovno radite, čistite se, pa telo je sve sposobnije da ranije percipira problem koji dolazi. U stvari, ono odmah percipira i pošle signale, ali mi na svesnom nivou ne percipiramo to. I tu je problem. Zato postoji taj disbalans, taj raskorak između onoga što nam telo šalje signale i onoga što mi shvatimo šta nam telo, kako nam ono šalje signale. Ako mi ne pazimo na telo, onda će kroz određen broj godina ti fini kanali, a oni se u Ajurvedi zovu šrote, gde protiče inteligencija i energija. Još finiji kanali se zovu nadiji, i to je ovoj terapiji koja je, inače radi marma terapiji. Nada vam je ime naše, je li tako? Nada znači zvuk na sanskritu. A nadiji su kanalići kroz koji prolazi zvuk, odnosno kroz koji prolazi informacija i energija. Postoji 72.000 takvih kanala u našem telu. Ako mi unesemo lošu hranu ili doživimo jak stres, i mi doživimo to mentalno, ali to mora da se prenese negde na fizičku ravan, i onda se neki kanali zatvori, ili nekoliko njih, ili desetine njih. I onda tu počinje se stvara neravnoteža na tom nivou. I telo će nam odmah slati određen signal, ali ako mi nismo budni, nećemo da primetimo taj. Možemo ostati kao nežni neki, nešto nam se desilo i sad mi ostavimo nežni neki signal, ali uglavnom ljudi ne reaguju na to. Ljudi počnu da reaguju kad počne da ih boli nešto. A i onda mnogi ne reaguju, nego proći će ili nešto će da bude. Znači, veliki je raskorak između naše svesnosti i našeg tela. Ja sam primetio, kad sam počeo da meditiram pre 36 godina, događalo mi se, znači, da kad dođe gripa, ja nisam ni svestan, nego kad me uhvati taj dan, to je to. Nisam bio svestan signala pre. Onda sam posle par godina primetio da mi dođe dan ranije, signali mi se jave. Danas primetim 2 do 3 dana ranije, 3 dana sigurno, da li nešto mi se u telu događa ili ne. Dobijem signale i meni su oni jasni, zato što ih već prepoznajem. I odmah uradim nešto šta treba, uzmem propolis, uzmem ovo, uzmem. Jednostavno to predupredim. A da li je i najčešće moguće, se ne događa. Ali moram da vas pitam, sad imam 1000 pitanja u glavi. Da li je moguće da kako mi možemo da prepoznamo te signale i adekvatno reagujemo? Dakle, vi vidite da ćete se razboleti, dobiti grip, nebitno već šta je, ali da li mi to možemo da prepoznamo i da tu svesnost probudimo i bez meditacije, ili ne? Može, ako živite u skladu s prirodnim zakonima, znači ono što sam rekao, imate određenu rutinu, imate dobru ishranu, naravno da će telo da uživa u svemu tome i onda će ono da vam šalje jasnije signale. Ali mnogi uticaji koji dolaze su toliko suptilni ili su toliko nevidljivi da mi ne možemo da ih registrujemo odmah. Znači, kako će neko da registruje kolektivni stres u svojoj fiziologiji? Ni ne znam šta treba da reaguje, ali on se ne osjeća dobro, zato što je kolektivni stres u našoj republici na maksimalnom nivou i samo se povećava. I sad ti živiš tu i misliš da je to jedan vid normalnosti, ali to nije normalnost. Mi treba da
živimo u radosti i sreći, a ko to danas, retko ko to živi, jako retko. Da li vi možete da se izolujete? Pa nije poenta da se ja izolujem, ja mogu da se izolujem, da ostavim sve i da se negde... Ali da se izolujete u pravom smislu, dakle da vi, ta izolacija, ne mislim samo u fizičkom... Da, fizički je suludo razmišljati o tome. Ne mislim to, nego da vi stvorite neki mikrokosmos u kom ćete biti malo radosniji. To se ne radi na svesnom nivou, iako postoje tehnike za tako nešto. Suština je da vi toliko ojačate vaš imunni sistem, jer oko nas postoji jako puno energetskih omotača koji u stvari treba da zaštite naše telo. I obično stres kad udari energetsko telo, a ne dođe odmah do fizičke ravni, ali kada je oštećeno teškim životom ili raznim događajima u toku našeg života, onda taj stres se lako prodre i pravi oštećenje na fizičkoj ravni. Znači, kroz redovnu meditaciju, napredne tehnike koje sam ja sve prošao, ne znači da ja neću nikad biti bolestan, sam ja sad savršeno zaštićen, ali značajno predupređujem da se nešto fizički desi. Doći će vreme kad mi je vreme da umrem i ja ću da odem u suštini. Kako ću da umrem, to moja duša kako je izabrala, to me ne interesuje. Otprilike znam i to, ali to je nebitno u ovoj priči. I taj omotač oko nas se u vedskoj nauci zove raštrija kavač. To je nepobedivi oklop koji može da se napravi za telo, a može da se napravi za čitavu naciju. Kada imate grupnu dinamiku svesti, kada više ljudi meditira na jedno mesto. Za Srbiju je potrebno 300 ljudi samo koji imaju napredne neke tehnike. Što je jako interesantno za većinu gledanja. I mi ne možemo to nikako da napravimo, jer ne postoji politička volja i ne postoji svesnost ljudi da se to... Sad zamislite kada postoji svesnostni ljudi koji meditiraju da to treba napraviti. Da moraš da ih moliš, da dođu, da zajedno radimo, zato što stvaranje te grupe, ona čisti kolektivni stres. Znači imamo individualni stres, imamo kolektivni stres. Jedno stablo u šumi, jel tako, je samo stablo u šumi, ali kad imamo 1000 stabala, mi kažemo to je šuma ili 10.000 stabala. Jel tako? I svako stablo utiče na drugo stablo i onda se stvara jedna šuma. I da li će ta šuma biti zelena grana ili će biti osušena, to zavisi od raznih faktora koji tu utiče. Pa tako je ovo društvo. Ako puno ljudi je stresirano, puno ljudi je nesrećno, nezdovoljno, onda oni kreiraju to oko sebe. I to je jedan, nazovimo ga, oblak stresa, gde i oni koji su radosni moraju kroz to da plivaju i ne osjećaju se ni oni baš dobro. Mahariši je dao tehniku i to postoji u društvenim odnosima, zove se Mahariši efekat. 1% ljudi kad meditira ne bilo koju tehniku, s temom je to provereno. Oni stvaraju takav efekat da stvaraju polje, raštrija kavač, zaštitno polje, gde ne dozvoljavaju da negativne frekvencije ulaze, dok god grupa radi. To traje par sati posle kad grupa prestane. Zato treba imati permanentnu grupu. I kad ta grupa stalno radi, onda ona počne čisti kolektivni stres. A šta znači čisti kolektivni stres? To znači da se ljudi bude mnogo više u pravom znanju, u onome što je naša priroda. I onda ranije ustaju, idu kad treba da spavaju, jedu, biraju hranu, ne jedu hranu sa aflatoksinom ili ne znam, zato što je neko propisao da je to tako, nego traže mnogo. I mi imamo to buđenje u svetu, ali je mnogo veliko onaj procenat ljudi koji se ne bave ničim, koji su inertni, koji u stvari koče ceo ovaj proces da se desi. Zato mi usporeno idemo ka višem. Moram da vas pitam još nešto vrlo važno za one koji nas sada gledaju. Rekla sam da će vas to pitati, a to je povezanost vere, dakle onog kako smo mi vaspitavani ili smo odabrali da budemo vernici, neko ko veruje i nešto što ima zajedničko sa onim o čemu vi sad govorite. Koje su to neke tačke spajanja? Recite mi u kom mi dobu sad živimo, u dobu vere ili u dobu nauke? Zavisi kako posmatrate. Ako pitate mene da. Lično, ja mislim da živim u sadejstvu, ja lično, nauke i vere. Dobro. Kako vi živite? Mi možemo da, ja živim u skladu sa naukom, ali verujem u Boga. Zato što živimo u naučnom svetu. Mi danas sve što radimo, evo kako bi se opremno ljudima da ne živimo, čulo bi 5-10 ljudi, 20 ljudi koji bi možda tu pozvali i oni bi to slušali. Upravo to, ali jedno ne isključuje drugo. Naravno da ne isključuje. Jedno treba da podrži drugo. Jedno treba, ali hoću da vam kažem, ja mogu da verujem da će sutra sunce da izađe. Kažem, ja verujem u to. Vera je jedno, a nauka je nešto drugo. To što je nauka danas zloupotrebljena za mnoge stvari,
To je drugi par čarapa, to nema veze sa naukom. Ali nauka je tu da nam kroz konkretan eksperiment, primjer, ali mi smo fizička bića i živimo u fizičkom svetu, da određene mogućnosti da mi spoznamo kako ovaj svet funkcioniše i da ga prilagodimo da on radi za nas mnoge stvari. Kad se čovjek podigne u najviše stanje svesti, onda on postaje kreator. To ljudi ne mogu da shvate. Oni misle neko upravlja nama i taj će stalno da upravlja. Niko ne upravlja nama. Kreator je postavio pravila igre. I mi možemo da živimo u skladu s tim pravilima igre ili da živimo kako hoćemo ili imamo slobodnu volju. Mi smo Božja deca. I nema nikakve, za mene nema nikakvog opozita ili nikakvog kontrasta između ovog što ja radim i religije. Ali ima između religioznog čovjeka koji ne shvata ovo što ja radim, jer nije otvorio dovoljno svoju svest. I tu nastaje problem kod ljudi, zato što oni misle ovo mora ovako, ovo mora ovako. Ljudi ne shvataju da su Vede naše staro znanje, srpsko znanje, koje postoji 1000 godina i negde je sklonjeno. Pogotovo zadnjih 100 godina je zagubljeno. Ali to ne znači da to ne postoji u našoj svesti. I zato su ljudi otvoreni i bit će sve otvoreniji ka tome. Jer mi imamo znanje unutar naše sopstvene svesti, a problem je što mi to ne bude. Mislite, postoji taj neki atavizam koji mi nosimo, dakle, u svom genetskom kodu, a koje smo nasledili, to naše neko nesvesno. Informacija se prenosi, znači, iz gena u gen i to tako ide, znači, nismo mi isti ko Tajlanđan ili nismo isti. Jesmo, Veda, svaki čovjek je Veda, ali generalno svako ima svoje posebnosti. I to što ljudi misle da su religiozni, a ne žive u skladu sa religioznošću, šta znači religiozno? Znači živite u skladu s prirodnim zakonom, živite u skladu sa jedinstvenim poljem ili sa kreatorom sve kreacije. I ako ti možda, puno su ti usta religije, a ništa ne radiš u tom pravcu, ubijaš životinje, jedeš meso, radiš ovo, radiš ono, ti nisi u skladu s prirodnim zakonima. Zar Bogu nije draga životinja, možda mu je čovjek malo draži, ali zar mu nije drago neko tele i tako, a ti si religiozan, ideš tamo i vamo. Ovo će sad da otvori 1001 pitanje. To neko otvori u suštini, ali hoću da vam kažem, sve su to ograničenja ljudima u glavi. Jednostavno, kad čovjek počne da oslobađa se tih ograničenja, onda prihvata svakog onako kakav on jeste. Znači, ako hoćeš da jedeš meso, jedeš meso. I to je tvoj izbor u ovom životu. I to je tvoj nivo svesti. Ako hoćeš da nekog povrediš i da mu nešto opljačkaš, jer misliš da ćeš time da dobiješ nešto, to samo pokazuje u kom neznanju ljudi danas žive. Znači, on nema pojma da sve što je uradio u stvari sebi, nije uradio nikom drugom. Ovaj će dobiti svoju karmu, ostaće bez nekih para. Ali ovaj će napraviti sebi novu karmu. I to tako ide u nedogled i stalno nam projektuje nam bilo šta da bi mi bili uhvaćeni u taj matriks, da ne počnemo se bavimo sobom ili da ne očistimo nervni sistem i telo stresa. Ali kako ste vi uopšte došli do toga? Ma ne znam, Božijom promisli. Zahvalan sam sestri moje što me odvela na predavanje, to nemam pojma, nisam ništa znao. Koliko ste bili mladi? 23 godine sam. Vi od 23. godine, dakle, živite jedan drugačiji život? Pa ne odmah, naravno, nisam ja sve sad odmah postao, ne znam šta. Jednostavno, nisam Bog zna šta. Prosto samo živim život onako kako mi je dat, prihvatam stvari kako dolaze, gledam da ne pravim mnogo gluposti i da pomognem ljudima koji traži pomoć. A ko neće, ne mogu ja pomoći, ne, tu šta. Pošto se polako bližemo kraju, nažalost, moram vas zvati ponovo, ali da pričamo onda i o nekim drugim temama. Sad smo, može se reći, nekako obuhvatili sve ono što bismo mogli da kažemo na samom početku. Koliko ljudi poput vas ima u Srbiji koji su spremni, jer ih, mislim, dolaze kod vas... Koji su naučili teme ili šta? Da, koji dolaze kod vas, koji žele na takav način... Srbiji ima sigurno 10-12 ljudi koji su naučili teme, ali to ne znači da oni meditiraju. Tako da ja nemam tu informaciju koliko ljudi meditira. Da li vi možete da pronađete neku grupu ljudi koja bi mogla da zajedno meditira i da nekako, kako ste vi... Pa ja to i radim, ja imam ljude koji hoće, mi imamo sastanke, druženja i tako, imamo neke retritove, znači gde se doživljaju dublje iskustva i sve, ali to kad već ljudi nauče tem. Tako da postoji jedna grupa, ali nije dovoljna još uvek da bi napravili taj famozni kvadratni koren iz 1%. Znači ne 1% ili 1% za Srbiju meditanata je, ako nas ima jedno 6-7 miliona, znači neki 60-70 hiljada, to nije lako na jednom mestu napraviti. Ali kad imate napredne TM tehnike, koje se zovu CD tehnike, onda sa njima vam treba kvadratni koren iz 1%. To je otprilike negde oko 285 do 300 ljudi u suštini. Samo da se napravi fazni prelaz, ništa drugo.
To bi bilo dobro svima, i političarima, svima, samo što oni to ništa ne shvataju ili ne žele da to učestvuju u tome. Evo, reći ću vam, u Mozambiku bio rat 12 godina, građanski rat, 3 frakcije, ubijali se svi, i onda je predsjednik Chisano Rama, koji je posle postao predsjednik, on je bio lider jedne od frakcija, savjetovao ga Mugabe iz dole, da uvede TM, i pronaučio on TM porodica, pa naučio neke članove te njegove najbliže, pa naučio oficire, pa kad je obučio 10.000 vojnika, rat prestao u Mozambiku, da. To postoje, čitave studije o tome, on je to pričao puno puta o tome. Pala kiša, posle ne znam koliko, 3-4 godine, prvi put pala kiša kad su napravili tu grupu. Bila suša, jer se prirodni zakoni reaguju kad je velika količina stresa. Ne smijem da završim sad kad ste ovo rekli, ali kako? Šta kako? Kako? Dakle, 12 godina, sećam se, dakle, vesti, to je bio krvavi rat. Pa zato što, stvarno, kako, šta izaziva? Zašto vi povezujete, dakle, to da meditaciju, stanje svesti i sve ono što se dogodilo, dakle, tokom te meditacije sa nekim događajima koji su nakon toga nastali? Šta kaže moto UNESCO-a, kako rat nastaje? Gde prvo nastaje rat? U glavama ljudi. To imate, pročitajte UNESCO moto. Znači, kad vi rešite tu stvari i kad napravite tu koherenciju, mi to zovemo koherencija, sklad. Šta stoji na srpskoj zastavi? Samo sloga Srbina spašava. Gde je nama sloga? Nema je, zato što ne postoji ujedinjujući kohezivni faktor. Crkva više, nažalost, nije u stanju to da uradi, to je radila vekovima, pokušavala. Znači, nama fali kohezivni faktor, on je svest. Kad imate grupu ljudi koja generiše i oživljava prirodne zakone na tom prostoru, svi ljudi počnu polako da se uklapaju. Ako imate par posto ljudi koji hoće rat, on neće izazvati rat. Ako imate 1% ljudi koji neće rat, a koherentni su, nema rata. Zato što je red uvek jači od nereda, to su prirodni zakoni. Ako 1% gvožđa namagnetišete, čitao gvožđe postaje magnet. Ako naučili su, ne znam, 1% jednog majmuna ili 5 majmuna na nekom ostrvu da otvaraju neku kutiju i da jedu neki krompir koji je bio njima slatki, šlepi, ovi su jeli, ostali su gledali. Kad su naučili 1% majmuna na tom ostrvu, svi majmuni su znali to da rade. Shvatate? Upatite kristal u zaštićen rastvor, čitav rastvor postaje kristal. To su prirodni zakoni. Znači, kad baratate s fizikom i znate kako da pobudite najfiniji nivo prirodnog zakona, onda vas plaše sa atomskom bombom. Znači, bacit će tamo, uništit će sve. Ali kad znate da oživite sa tog finog nivoa, atomska energija možda služi svim ljudima na ovom svetu za korist. Jel razumete? Sve je u glavi. Samo je pitanje da li se neko pojavio, a Maharishi se pojavi i daje tehnike i tehnologije da čitav svet prosperira. Za sada je sve suviše niska i ljudi nisu spremni još uvijek za tako nešto. Mislim da smo vi i ja pokazali da smo spremni da se malo pomerimo od onog u čemu se sad trenutno nalazimo. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vam što ste me pozvali. Molim vas da mi se odazovete kad vas sledeći put budem zvala. Ako budete bili na ovoj geografskoj širini i dužini, tu naravno. Tu sam ja, ovo sam sad kratko bio samo. Da pričamo, jako ste puno tema samo načeli, ali ajde. Hvala što ste se odazvali pozivu. Hvala vam još jedno. Hvala i vama što ste bili uz nas. Pretpostavljam da ste i vi oduševljeni svim onim što ste čuli, da vam još onako u glavi kao u košnici. Ja isto treba mi vremena da malo priberem misli. Dejan Berbatović bio je naš gost, učitelj transcendentalne meditacije. Ako vam se dopalo sve ono što smo vam sada predstavili, molim vas ostavite like, zapratite ovaj kanal i budite ponovo tu sledeći put jer spremamo opet nešto zanimljivo. Pozdrav!